U ovoj epizodi ću vam na jednom mestu izneti 10 načina na koje ja upotrebljavam pepeo u svojoj bašti. Pepeo je vrlo važan resurs, grejna je sezona, sada ga imate u neograničenoj količini i svima savjetujem da ga sačuvate za čitavu sezonu. Nakon ove epizode bit će vam jasno i zašto. Također u epizodi ću podeliti one biljke kojima se nipošto ne sme dati pepeo i biljke kojima je pepeo potreban za razvoj imuniteta prema gljivičnim bolestima i truleži. Kada počnete da istražujete pepeo, shvatit ćete da pepeo ima 13 elemenata koji su neophodni za rast i razvoj biljaka. Dakle, u pitanju je vrlo kvalitetno hranivo. Pepeo sadrži kalcijum, kalijum, fosfor i magnezijum. Jedino ne sadrži azot. Azot se može dodati kao komponenta. Dakle, pepeo je zaista vrlo važna hrana za naše biljke. Ono što je mali nedostatak pepela jeste što može da alkalizuje vaše tlo. Ali mi ovdje uzgajamo u permamodelima. Ako uzgajate u permamodelima, onda permamodeli uvek imaju blago kiselu reakciju i pepeo se njima dodaje tokom sezone na nekih 15 dana nesmetano. Zapravo, pepeo je neophodan za brzo razmnožavanje mikroorganizama, a bez mikroorganizama nema kompostiranja. Dakle, svi vi koji uzgajate u permamodelima nemate nikakvo ograničenje kada je u pitanju upotreba pepela u ovoj zimskoj bašti. Jedino ograničenje nastaje tokom sezone jer ga nekim kulturama ne smemo dodavati. Jedno od najčešćih pitanja u učionici je kojim biljkama se ne sme dodavati pepeo. Zapravo, pepeo je neophodan za uzgoj svih biljaka u bašti osim krompira, patlidžana i delimično paradajza. Krompiru se ne sme nikako dodavati zato što kod njega izaziva krastavost. Ako želite sa krompirom probleme tokom sezone, onda ćete mu dodati pepeo. Dakle, permamodeli na kojima ćete uzgajati krompir se sada mogu posipati pepelom u ograničenoj količini. Ali kada posadimo krompir, kada krompir nikne, pepeo nemojte dodavati na taj permamodel. Također, kada je u pitanju paradajz, naišla sam na mnogo informacija da paradajzu možemo dodavati pepeo i da paradajz voli pepeo. Zapravo, moje iskustvo vezano za upotrebu pepela kod uzgoja paradajza nije baš prihvatljivo. Tako da vam u ovom programu neću savjetovati da paradajz koji voli blago kiselu sredinu dopingujete pepelom. Patlidžanu se nikako ne sme dodavati pepeo, jer ako imamo alkalnu reakciju kod patlidžana, a to radi pepeo, on potpuno zaostaje u rastu. Nemojte da vas iznenadi da vam patlidžan sa svojim urodom podbaci, a pritom patlidžan je sam po sebi vrlo spora biljka i s njim sigurno ne želimo ovakve probleme. Svim ostalim kulturama u bašti možete dodavati pepeo tokom uzgoja, naročito kada je u pitanju zimska bašta, kupusarice, zatim kompletne sve mahunarke vole pepeo zato što pepeo ima dosta fosfora. Možete neograničenog da ga dodajete grašku, svim tim korenastim biljkama kao što je mrkva, celer, paštrnjak i tako dalje. Dakle, sve biljke vole pepeo osim onih koje sam nabrojala. Prva upotreba pepela je posipanje permamodela. Permamodele posipate bez obzira da li imaju ili ne biljke na sebi. Zapravo, kada je u pitanju zimska zona, savjetujem da posipate permamodele jednom u 15 dana zato što sve ove biljke koje se nalaze na našim zimskim gredicama, odnosno zimskim permamodelima, zaista trebaju pepeo. Ako tome spojimo potencijalni sneg, kišu, maglu, mraz, sve je to dodatna hrana. Dakle, to su padavine koje hrane naše biljke. Mi imamo finu komponentu za rast naših zimskih kultura. Samo vodite računa kako posipate permamodele. Zapravo je potrebno da ih posipate tako što, kao da recimo neki kolač posipate šećerom, jako lagano, ne sme biti nekih čvrstih gromuljica koje će se tu sakupljati i potrebno je da na 1 metar dužni permamodela širine 1,20 m pospete šaku pepela, ne više od toga. Posipanje se radi na 15 dana.
Druga upotreba pepela je uslojavanje permamodela. Ako imate pepeo, možete pepeo uvek da dodate onom središnjem sloju kada stavite stajnjak. Dakle, ako radite nadzemni permamodel, imate kabasti sloj, sloj trave ili lišća. Nakon toga ide 10 cm sena, stajnjak. Na stajnjak se može staviti pepeo. Naročito je važno ako koristite piljevinu, želim da pogledate prethodnu epizodu gde sam radila setvu mrkve na piljevini, gde sam upravo zbog upotrebe piljevine upotrebila i pepeo, zato što piljevina diže tu kiselu reakciju, pepeo će spustiti kiselu reakciju, onda ćemo doći negde na sredinu. Dakle, pepeo ako imate, obavezno stavljajte u sloj iznad stajnjaka. Treća upotreba pepela jeste zalivanje biljaka. Zapravo, nećete zalivati sve biljke u bašti pepelom. Pepeo se rastvara u vodi tako što uzmete jednu onu plastičnu čašu ili nekih 150 grama pepela koju ćete staviti u 10 litara vode i potrebno je da to dobro razmotite i povremeno mešate i time direktno u koren zalivate biljke. To nije potrebno raditi tokom čitave sezone, ali to primenjujemo naročito kod tikvica i krastavaca u sezoni kada oni počnu da plodonose i kada im naglo dođe do pada imuniteta. Znate, ona faza kada krastavci počinju da daju prve plodove i odjednom vidite da se odozdo već razvija pepelnica ili plamenjača ili se donekle razvila već i koprivina grinja i imamo gubitak donjih listova. Tada je važno krastavcu u koren sipati razblaženi pepeo. On se razblažuje u vodi. Jednak je slučaj i sa tikvicama. Četvrti način upotrebe jeste posipanje listova biljaka kada su u pitanju neke najezde. Pa sada ću vas iznenaditi da možete pepelom posipati list krompira kada je u pitanju najezda zlatica. Iako se krompiru ne dodaje pepeo u tlo ili u permamodele, mogu se posipati listovi i na taj način zlatica će izbjegavati krompir. Samo uzmete lagano i posipate preko listova ovaj najsitniji deo pepela i pepeo se onda zalepi na list i prosto taj list više nije ukusan zlatici. Kad smo već kod posipanja biljaka, peti način upotrebe pepela jeste borba protiv puževa. Puževi se u jednoj fazi vegetacije povuku, ali ne svi. Oni sitni, mali, sivi puževi su nekako uvek aktivni u bašti i tu vam zaista pomaže pepeo. Pepeo možete posuti oko samih biljaka, puževi svakako neće prići sve dok je pepeo suv. Kada se pepeo navlaži, nema nikakvu funkciju u zaštiti od puževa. Ali možete ne samo posipati pepeo oko biljaka, već na same biljke. Tada ovi sitni, mali, sivi puževi ne prilaze biljkama. Zapravo, ako ih pospete, na neki način možete i te puževe da eliminišete sa samih biljaka. Vidite kako posipam pepeo po biljkama i na taj način im puževi ne prilaze zato što puževi ne vole pepeo, ali zaista je bitno da bude tanak sloj i da bude suv. Kada se nakvasi pepeo nije funkcionalan, ali kupus svakako voli pepeo pa će mu ovo ujedno biti i hrana kad se bude spralo. Šesta upotreba pepela u mojoj bašti je vezana za posipanje. Zapravo u pitanju je odbrana od mrava. Ja se od mrava i ne branim nešto preterano, ali se dešava da na početku sezone počnemo da ubacujemo seme, mi ga sejemo, mravi nam odnesu seme i tu postoji jedan mali trik, a to je da kada pospete seme, preko toga pospete i pepeo i mravi vam sigurno neće odneti seme. Ne zaboravite da sve kulture koje sejemo u rano proleće jako vole pepeo, na taj način ih ujedno i hranimo. U ovom programu pepeo se obilno koristi kada nam polete dve vrlo važne muve u bašti, a u pitanju su lukova i mrkvina muva. Lukova i mrkvina muva poleću kada cvetaju jorgovani. Jorgovani nam sve ranije cvetaju, tako da one poleću već tamo početkom aprila. I nakon toga na nekih 15 dana možemo da očekujemo da one već polažu jaja na naše lukove i našu mrkvu koje su tada već
dakle nikle, jer mi već 1. marta ulazimo u setvu kada je u pitanju ranoprolećna zona. Šta se tada radi? Tada se permamodeli posipaju slojem pepela, tako da mrkvina i lukova muva ne mogu da slete. Svakako su permamodeli dobar način odbrane zato što to nije dobra sredina za ove dve muve. Njima treba zaista zemlja. Ali ako vi koji sada gledate uzgledate i u zemljanim gredicama, samo pospite preko pepeo i mrkva i luk jako vole pepeo, na taj način ih hranite i odbijate same muve. Muve sigurno neće sleteti na pepeo i položiti jaja. Pepeo se koristi i kao prevencija od najezde tresetne mušice. Zapravo tresetna mušica mora da položi svoje jaja na vlažan supstrat ili zemlju. Ako pospemo pepeo, mi na taj način nju odbijamo. Dakle, odbijamo odrasle jedinke da se spuste i polože svoja jaja. Imamo mnogo rasadnika tokom sezone. Tresetna mušica nije problem samo kod ovog decembarskog rasadnika, jer sam o tresetnoj mušici u upotrebi pepela upravo pričala u okviru tog serijala epizoda vezano za decembarski rasadnik. Tresetna mušica je problem u bašti generalno. Recimo, ako kupite onaj kompost koji ostaje iza uzgoja šampinjona, vi ćete sigurno dovesti u svoj dom ili u svoju baštu tresetnu mušicu. Gledala sam takve prizore tokom sezone jer su ih slali baštovani. Zapravo i tada je potrebno da reagujete upravo pepelom. Oko svake biljke pospete pepeo i tresetna mušica neće imati gde da položi svoja jaja. 9. upotreba pepela jeste posipanje pepela oko kupusarica tokom čitave sezone kao prevencija kupusne kile. Kupusna kila je veliki problem u bašti i na ovaj način mi radimo zaista najozbiljniju prevenciju. Pri čemu kupusarice zaista vole pepeo, na taj način ih ujedno i hranite. Samo posipate tokom sezone pepeo ispod ovih listova, dakle uz samo stablo kupusa, i to će biti dovoljna prevencija. I 10. upotreba pepela u ovom programu je u samom voćnjaku. Voćnjak je, tačnije bio voćnjak je, jednom godišnje hranite pepelom. Kada hranite? Početkom februara. Tada još uvek nije krenula vegetacija, a opet neće biti sve te silne padavine u mogućnosti da speru pepeo. Dakle, pepeo će ostati za vaše biljke. Za vreme hibernacije, odnosno mirovanja, biljke ne mogu da rastu i potpuno je suludo da ih pre vremena tamo negde u oktobru, novembru, decembru hranite, posipate pepeo ili đubrivo. To će se sve sprati tokom padavina. Očekujemo dosta snega, dosta kiše, nadamo se svemu tome, pa je onda važno da upravo na vreme pospete pepeo. Pepeo je hrana i posipa se uvek u širini krošnje. Vidite, ja se sada nalazim u tački gde treba da pospem pepeo, odnosno da napravim krug oko svoje voćke i samo u tankom sloju posipam pepeo. Voćke upravo na toj svojoj periferiji dobijaju hranu. Taj centralni koren služi samo za stabilnost voćke. O svemu ovome pisat ću u 11. nedeljniku, a svi vi koji se još uvek niste prijavili za naš nedeljnik, popunite link koji se nalazi ispod epizode. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno, ponedeljkom, na vašu e-mail adresu.